Oni bi znali, evo mi smo došli u Prečko, rekao, tam se igra. Mi već tam na pivi bili laganini, kad veli odi u Sim. Aj, evo. Koliko je? Tri. To bi možda mi s četvrtka ovi igrači pobjeli. Jesi bio uđude, jesi? No, čak ne bi bio. Nije bilo ekipe. Naravno da ne bilo. Šest nas je bilo. A smo odigrali. I to muški. Pitaj Peru. Umro sam. Tri na male. Ej, na male. Umro sam. A čuj. A pogodi koji igrač utakmi se bio. Ko? Znam se. Kukec. Frajer zabija, guzicom, trbuhom, glavom, rukom, nogom. Prvo. A sad je već, evo, 30 minuta. Možda radi pesa produži još minutu. Pa lijepo si mu na šut trebao da. Bravo, evo vidi, ide. Offside. Još fula go. Evo, 30 minuta već. Iskrdić je ulet psa kao hajduk. Jebote, 30. Košarkarski se podao. Ajde, da mogu zakutiti. Ma bi, na šta, ja bi, na šta bi mu ja radio sad? Dečki, snijam sad, nema. Nema ga, sad. Ja. Bože, da daj, nema mi pričat, uopće, daj šuti. Pa moram, digao me sa stola. Evo gola. Ovo je Pero, ovo, današnji datum za pamet. Ja, e, Benti, dres. Pa nisi da sutra mogu donijeti? Pa mogu sam, kad ti rekao da ću doći. Ja sam ti samo javio da je dres kod mene. A ne znam ni zašto ga je baš, otkud ga je matko baš dao. Matko dolazi, nosi dres, rekao, kaj ćeš te? Kako to da igrate sad vi s ovom ekipom? Da, ja znam. Pa to je Prečko 2. Pa da, zato bi niste u prvoj? Pa zašto bi bili u prvoj? Pa neki igraju tu malo. To su ove kje su na bolovanju bili, prošli tijan. A bila je Mihajlo, isto na bolovanju? Pa dobro, možemo tam faliti. Ne, prošli, prepošli, pardon. Tijan dan, ako ne treniraš, znaš kaj ti slijedi? Gol! Bravo! Pa kak bježe od loka. To su novi desevi, da? Kaj? To su novi desevi. Da. Pa igrali su već u Lujdras. Aha, nisi ti bio. Kad su igrali. Nije ušla svaki zlubav. Ajaj. Ja se sve bojim da si ti oko toga se kireš. Da. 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 Nadati je se. Tako mi je rekao jutros. Šta je jutros? Malo zajebaće to. Kaj si plać, došla plać? Ne, ona je dobro izgleda plać. Rekla je da mi voli. Da. I je ljubav za mi. Treba sam čer, sjetim ne znam na poslu. Ne vratim se. Evo, nemoj to snimat. A ne, da, ajte tam. Kuj. A, mislim, to djeca treba i gledati. Kako je čovjek izjava? To je, to vodi na internet s tim izjavom. Ja se dobro ne stranim. Hvala Bog, to je svaka čast. A gdje, u kojoj Franu stavi? A, Bog. Fran igra, ne? A, Fran! Bolje da s tebe matka ne igraju. Se vidlo ovi kućice. Pas zaleđe! Vuci! Zaleđe! Aje, je. Korak je bio napred. Te. Vuci.
Aj, gdje ste? Pa nije čovjeka. 15. Pa nije. 15. Je. Vidim djete. Je, bravo, bravo. Bravo Ilija, dobro. Nema. Ja sam mislio da je... Pa da vidim nedavno djete koji je. Pa je, ja sam mislio da je Stipča. Evo Stipča. Pa ja. Hajde fajn njega, stisni ga tu! Kruzu! Kruzu s njom! Bravo! Hajde Luka, idemo! Lijevo, lijevo! Daj loptu! Da, loptu! Kome je to šta? Ne, zato psuje, zato psuje. Onda bi mu rekao, možda je Joker. Jeci igrači. Jeci igrači na jednu. O, Pero, mani stima. Ne, svaka dajte tamo. Ili tamo djela. Vi ili vi ili ti? Penal. Ma da, kaj bi ušao s loptom u gol. Bravo Stipić. Ilija, daj. Sadaj! To, bravo Ilija! Tako. Bravo Ilija! Dobar igrač. Ikajte. Aj, dobra, daj. Sada idem. Ne, ja ti, ne, ne vidim. Ja, a on se pusti. Ja puštam, nek se uči. Ne, šta pusti, ali gledam da nije to bio čiste osje. Da, zato baš. A to je pusti. To je bilo na malom poslije, da ti bilo nešto dugačko. Da, misliš. To! Bravo, ajde! Ajde trepa, ulaz unutra, ulaz u trepa, odi, odi! Uči! Mi ja idim. Papa idim, jedno joko. Ako vas promulja tu se trojicu, noge će vam oposjeća. Čuli su. Čuli su. Ja, bravo. Ajde, bravo, Luka, ajde, probi to, probi! Ajde, probi to, jebenski. Ništa, ja nisam rekao, nemoj ti sad meni, tu sad za kameru. Nije ti za kameru, tu snimam. Bravo, Trempa, bravo. Da. Bravo, sudac! Malo se krije. Jesi ti lud, pa ja idem s njim nogom. Sad sam ja pričao glupo. Pa dobro, ne igraš sa njom. To tako obično i bude. Pusti mi je to sve. Evo, viš, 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 čio! Bum! Kadri već dva! A nije, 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 prijatelja. Znaš kaj, upravo to što igraš. Bili su kumovi dupli. Duje, to je malo. Ma nemoj. Dođe mi je nakon par mjeseci. I? Gdje je žena? Gdje mi prišla? Sa Morgićem. Morgić je vrano samo radio. A Morgić kum? Morgić dupli kum. Pa jebo. Ode ona. Leđa! Vidi, ovdje je žena ostavlja djecu se za zakucan. Luka, zabij to! Ja šutim, ne, ništa, neću. Trebali bi.
Bravo, Fran! Bravo, Ilija! Ovo je sudac! Bravo, Fran! Fran, treba to rukom, Bob. Fran će biti dobar, obrano meni. Piro, vidite tu, pare. Ja, ispadni spremi. Zato ti je rekao ona da te voli, ali do predveče, ako bude zaboravljeno... Viški, ako vi hoćete da ja vas snimam dok vi ovaj pričate... Da ti ugasi taj... Da ja ću ovaj, pa ne vrem ugasi tekme, čovjek. Ti se pokazao u Švedskoj, psovanje. Gdje smo čuli? Jesi ti gledao one CD? Na sve! To je dva puta. A jebo ti koči, ja što... Ja ne dam djeci da gleda. Sad da mi nešto govori. Pazi. Ako vi nemate dovoljno pažnje u životu, ja ću doći ovako jedno popodne pa ću vas ja snimat. Kuviš, ali nemajte sad dok je tekmo, ajde. Nemoj zašti ovoga... Evo, kod Perkovića ću sad doći, on će vam staviti svakom po gemišti, ja ću staviti kameru, lijepo ćemo snimiti. Mislim da neće. 100%. Ajde, Ile! Jooo! Neće trebalo biti 62-0. Opet je tamo. Opet je tamo. Neka se mogu sebići. Tata, koje je ime? Ime mu je Žučo. Žučo. Eno ide žena, sad će sve što sve žena. A nisam, sad koji nešto proti nje. Ti riječi ne. S tim je to? Evo golo. Aj, pače. E, da pače. Ali nije isto. Da pače. Da li se uplašio? Ne boje se. Ne, ne, Bože, da mi nešto protiv žena govori. Ja protiv žena nikad ne. On je pozvana na ovom. Ja, kako si ti licemjeran. Pa ja nisam zoveš tako. Te ti su. Ovo ima uho i jeva. Pretvorio se sa uho. Ovo je Mitić ima uho i jeva. Ima kameru sve. Ima uho. Kameru, uho, sve i jeva te. Ajde! Evo ga! Bravo! Luka Sabljak. 5, 5. 4-0 na polu rana. Nije, nije 4-0. Pero, koliko je? Daj ti nam, ti si ovaj. Ti pišeš, gle, on piše, gle. Koliko je? 5. Gle, zašto? Sad je glavni. Sad je glavni. Ivo Tomić, koliko je? Jel 5 ili? Je Luka Sabljak, je. Ne, ne, ovaj. Melkić. Koga, 5 ili 6? Ajde, Stipću! 5. Hvala mi to! Bravo, Trempa! Bravo, bravo! Ajde, ja će malo! Uđi, malo! Bravo, ajde, gajba! E, sad je opsaj, treba s 3 puta, 5, ne da dodavati. Luka, Luka! Kako se Melkić zove? Melkić. Marko! Melkić, Ivan, Ivan. Ivan. Melkić se zove Melkić. To je za 4-0. Za 5-0. 4-0, happy. Ovo je zaveđen. Bravo. Opet zaveđen. Ej, ja. 5 vas je ušlo unutra.